Ovde se danas održao samo početak glavnog pretresa koji je odložen zbog toga što jedan okrivljeni traži sporazum o priznanju krivice. U pitanju je treći okrivljeni Tomo Stojić, koji je bio zadužen za bezbednost i zaštitu na radu. Tako da nije isto da li dajete iskaz kao okrivljeni ili kao možda budući svedok nakon postizanja sporazuma. Tako da je jedino logično bilo da sud odloži pretres, iako su ostali okrivljeni insistirali i pritiskali sud da se ročište drži. U tom smislu danas sud nije podlegao tom pritisku. Sve čovek do čoveka, sve ljudskost do ljudskosti. Sve karakter do karaktera. Sve karakterne osobine. Oni su hteli ovo, oni su hteli da nas isprovociraju, ništa drugo. Idemo! Želim da kažem da sam sablažnjen činjenicom da je tužilaštvo tražilo odlaganje današnjeg suđenja i punomoćnik oštećenih, jer logično bi bilo da je tužilaštvo u interesu da se postupak što pre završi. Svakodnevno slušamo kuknjave kritike o sporosti pravosuđa, svakodnevno slušamo kritike kako je odbrana kriva za opstruiranje procesa, a onda dođemo u situaciju da odbrana decidno traži da se današnje suđenje održi, jer mi nemamo od čega da bežimo. Mi nemamo od čega da se skrivamo, jer kao što sam rekao i u sudnici, ubeđen sam kao i moji kolega u nevinost našeg klijenta i mi ćemo to dokazati.